Na plavom tiganju neba, sunce na oko. Pustit ću ja tebi krv. Crveno, to nam je u krvi. Što sad ćutiš? Kaži nešto kad si toliko pametan. Ćutanje je ponekad najbolji odgovor. Ne znam kako si još uvek živ. Nemam para za sahranu. To mi je održava u životu. Ubiću Boga u tebi. Bože, šaraj malo. Žalio si se da živiš loše. Mogao bi da živim i malo bolje. Ali me je sramota od onih što žive očajno. Nemaš druga posla nego da isteruješ pravdu. Da nije pravde, svi bismo bili jednaki. Jesi li ti smislio ove izreke kojima tako mudro odgovaraš? Ne, to su najbolji aforističari i mislioci. Si načitan. A i vama bi bilo bolje da malo više čitate knjige, a malo manje da gledate TV. Baš si me nasmejao. Ne podsmevaj se snovima drugih ljudi. Dalaj Lama. Sad si umislio da si Dalaj Lama? Ne, to je rekao Dalaj Lama. Sad se stvarno pomoli. Došao ti je kraj. Pomolite se i vi. Molitva ima nemerljivu moć. Reci na kraju kako ti je pravo ime. Lazar Ristovski. Lazare, koja ti je poslednja želja? Kada vam neko oduzme sve, ili kada sve izgubite svojom krivicom, pomislite da vam još uvek ostaju snovi.